A možemo da krenemo na odmor? Mislim da smo sve poneli, zar ne, Nikola? Da razmislim još jednom, zatvorila sam prozore, isključila sam veš mašinu, isključila sam svetla, bar u dnevnoj sobi. Frižider je ostao uključen, pa mislim da je sve pod kontrolom. Jelena, zlato, ne stresiraj se, taksi smo već pozvali, sve u redu, kod kuće smo sve sredili, čak smo i počistili i prozori su zatvoreni. I sada je vreme za odmor. I ja također sve imam što mi je potrebno. Ponela sam lutku i ranac i stric Stefan će hraniti mačke. Mačke će hraniti stric Stefan, a što se tiče ranca, zar to nije moj ranac, Ema? Ranac sam od tebe pozajmila, Stefane, sećaš li se? Da, u redu, samo za odmor. Nisam ni stigla sa Davidom da se pozdravim, trenutak samo, pozvaću ga na brzinu. Ana, pa vidjeli ste se juče, moraš li sada da ga pozoveš? Samo kratko, mama, taksi tako nije stigo. Da, Davide, htjela sam da se pozdravim s tobom, jer se nećemo vidjeti nedelju dana. Dobro, u redu. Nazvat ću te s odmora. Polazimo ljudi, zvonilo je, taksi je stigo. Ana, prekidaj razgovor, taksi je stigo. Ne želim. Ana, da li da pođemo bez tebe? Evo, završila sam, idem, samo još da uzmem torbu. Idem. Tako, to je bilo to, zar ne? Sve torbe ste izvadili? To je to. Hvala vam, i još ste stigli na vreme, baš ste odlični, bakšiš je za vas. Ne mogu da se požalim što se tiče bakšiža, ali ova porodica je baš naporna i taj Stefan, stvarno užasno. Mama, da li ćemo ovim brodom da idemo na krstarenje, da li ćemo odmah provesti na njemu? Baš je velik ovaj brod, stvarno li ćemo na njemu krstariti, tu li ćemo provesti odmor? Tako je, deco, krstarit ćemo ovim brodom, nećemo ići avionom, niti taksijem, to je baš super, samo ćemo ovdje provesti odmor. Dragi putnici, molim vas za tišinu, ne paničite, tišina, molim. Da li je to moguće? Pa ovo je bezobrazluk, stvarno. Žao mi je, ali moram vam reći da je brod popunjen, nema više mjesta, turistička agencija napravila neku grešku. Nešto su pogrešili, zato moraju neki putnici ostati na kopnu. Kakav bezobrazluk, već pre nekoliko mjeseca sam rezervisao karta, sada me ne puštate na brod, ako će neko da putuje, onda sam to valjda ja, sigurno ću se žaliti. Smirite se, molim vas da se smirite, pokušat ćemo nekako ovo da rešimo. Vidjet ću šta možemo da uradimo i onda ću vas obavestiti. Požurite. Nikola, da li se to čuo? Ne puštaju svi putnici na brod, previše karte su prodali. Nadam se da će nas pustiti. Nećete se valjda sad gurati, stanite nazad u red. Nećete me sa mog mjesta izgurati. Nisam htjela da vas izguram, već sam samo htjela da čujem šta će kapetan reći. Staćemo nazad, nema problema. Tome se i nadam, kakvi ljudi ima. O ne, to je Ana, da li ja to dobro vidim? Krenuli smo na bračno putovanje, porodica Jovanović je ovdje. Jelena, zlato, zar to nije direktor škole? Direktor škole u kojoj idu Ana i Stefan, gospodin Stajić? Oh, koga ja tu vidim, porodica Jovanović, šta vi ovdje radite? Sigurno ste došli da nekoga sačekate ili isplatite, sigurno ste pošli na krstavanje. Dobar dan, gospodine Stajić i gospođo Stajić. Pa ne, i mi smo pošli na odmor. Kakav odmor, ove godine ćemo ostati bez odmora. Čuo sam da je preblokiran ovaj brod. Sigurno nas neće pustiti na brod. Ostaćemo ovdje. Šta, stvarno moramo ostati zar opet isto kao kada smo pošli na Majorci na aerodromu? I šta ćemo ovdje raditi? Kakvi smo pak suzi? Zar je to moguće? Da li ponovo ne možemo da odemo na odmor? Užasno. O ne, baš sam htjela da plivam u bazenu, htjela sam da se sunčam i još mnogo toga. A sada? Sada smo ovdje. Deco, što radite? Ema, molim te, nemoj da plačeš, još ne znamo da li će nas pustiti ili ne. Ne znamo još, ali sigurno će sve biti u redu. Tata, veruj mi, neće biti sve u redu, ponovo ćemo doživjeti katastrofu. Možemo onda barem u akvapark da idemo? Da. Kakav je ovo haos, mislila sam da ćemo krenuti na odmor, ali ovo? I nema veze, možda ću se sa Davidom onda vidjeti. Deca, ne budite neraspoloženi, uspjećemo, idemo na odmor, sad ćemo ovdje u red, najnormalnije, sve će biti u redu. Da li je ovo moguće? Svake godine krstarim ovim brodom. Ove godine neću, pa to je nemoguće, ja moram da idem. Ne uzbudite se, smirite se, sad čekat ćemo pa ćemo vidjeti šta će biti. Još uvijek se gurate ovdje, zar ne možete već jednom da stanete u red? Sigurno želite se ugurati u red, ali ja vas sigurno neću propustiti. Ovo je vjerojatno kraj reda, ovdje ćemo stati. Svi su tako nervozni. U redu, smirite se. Idemo na odmor? Što se dešava? Da li ostajemo ili idemo na brod? Akvapark? Stefane, ovdje, pogledaj me, hej!
Ćao, ko je to? O ne. Ćao, i ti si ovde? Super. Ćao, Stefane, da li ćeš i ti da krstariš ovim brodom? Možda ćemo moći da delimo istu sobu, to će biti super. Smiri se, Zlato, sigurno ćeš moći s njim da budeš u istoj sobi, sa mamom i tatom ćeš deliti sobu. Stefane, želiš li da te propustim? Da li želiš da staneš ispred mene? Hej, možemo ovde napred, tata, ovde napred, moja drugarica Ena je rekla da možemo ovde napred. Hajde, dođite. Ne, Stefane, žela sam samo tebe da propustim. Stefane, to nećemo raditi i sigurno se nećemo gurati u red. Ovde. Tata, znaš li šta to znači da je ona ovde cijelo vreme će mi ići na živce? Kada ću biti kraj bazena ili kada ću nešto želiti da popijem, ona će uvijek tu biti. Držite svi palčeve, nadam se da će biti kako treba. Malo se plašim da nam možda neće uspjeti, ali moramo pozitivno razmišljati. Stefane, čuješ li mamu, nemoj biti namršten. Ali tata, šta ako moramo da ostanemo ovde? A ako krenemo brodom na krstanje, onda će me moja drugarica iz vrtića nervirati. Tako, dakle, pričao sam sa nekoliko ljudi i nekoliko porodica se još mogu ukrcati na brod. Onda ću da počnem. Da li me svi čuju? Gospodin Lešiću, gde ste? Ovde, to sam ja. Odlično, priđite, molim vas. Da li je to moguće? Kakvu sreću ima? To je gospodin iz poslastičarnice iz tržnog centra. On i tako stalno odmora. Šta će njemu krstanje brodom? Izvinite, poneo sam jako veliki kofer. Pustite me da prođem. Vi ne morate da odmarate. Želite li da zamenimo mesta? Vi onako stalno samo jede sladoled. Ništa drugo ne radite. On može da idemo i ne možemo. To znači da nemamo nigde da kupimo sladoled i da mi ostanemo. Strašno. Jelena, bio sam napred i pokušao sam da pogledam spisak putnika i nisam vidio naše imena. Porodica Jovanović, 5 osoba. Ovde. Porodica Jovanović. To smo mi. Hajde, deco, super. Porodica Jovanović, idete li? Evo, idemo, to smo mi. Evo. A vi? Vi ste posljednji došli. To je nemoguće, ja sam pre njih došao. Dobrodošli na brodu. Uživajte u vašem odmoru. Hvala vam, hajde deco. Hvala vam što ste gledali Priviv mi igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao! Da li je to naša soba? Kako je velika! Možemo biti srećni što smo dobili sobu koja je dovoljno velika za sve nas. Ja želim ovdje gore da spavam. Ja ću uzeti ovaj krevet gore. Ne može! To je moj krevet, silazi dole. Stefane, čula sam, u stvari čitala sam u prospektu da su ovi donji kreveti najudobniji. Haha, onda je ovo moj krevet. Kako je ovo udobno, hvala mama. Hvala mama, dobar trik. Pa dobro, onda je ovaj krevet ovdje za nas troje. Zašto vas toliko zanimaju kreveti? Nećemo sada spavati, sada je žurka za dobrodošlicu, idete li s nama? Žurka za dobrodošlicu? Naravno da ću poći, na brzinu ću se presvući. O, super, odmah imamo žurku na brodu, to će biti super. Tako, deca, da li ste spremni? I naš odmor kreće sada. Ali trenutak samo, Stefan, Ema, Ana, gdje je tata? Nikola? Nikola, zar stvarno sada spavaš? Pa želi smo da se zabavimo. Htjeli smo da proslavimo početak našeg odmora. Hajde, molim te. Šta? Zlato, nisam spavao. Želim da postanem glumac. Upravo sam vežbao ulogu. Da. Kako sam te prevario? Ana, pa ti izgledaš dosta drugačije. Imaš drugu ukosnicu? Da, imam novu ukosnicu. Lepo, nju nosim samo na bitnim događajima, kao na primjer danas na žurci dobrodošlicu. Ovdje je žurka već počela. Hajde, deco, idemo među ljude. Vidjela sam već gospodina Stajića i gospođu Stajić. Tako, Zlato. Da nazdravimo. Ovo je naš prvi odmor. Lepo. Zdravo, mislim, dobar dan, šta da pijete? Zdravo, Ana, pa pijemo sok od trešnje. Da li ti želiš takav sok? Ne, mislim da ću uzeti sok od borovnice, taj više volim. Pa dobro, okej. Ana, onda zdravo, lep boravak na brodu ti želim, lep odmor. I, gospođo Stajić, da vam već nedostaje matematika? Baš sam se radila što sam sada na rasplatu. Rekli bih i ne toliko. Voljela bih da rešavam i zadatke. Stefane, rekao bih da je bolje da ostaneš ovdje sa nama pre nego što te izgubimo i pre nego što nastane pravi haos. Dakle, ostaješ ovdje. Hej, Stefane, čao, ovdje sam. Dođi, Stefane. Ćao, Ena. Tako sam srećan što si ti ovdje. To je moj najveći san, super. Tako sam to željela i sad si stvarno ovdje.
O, šta ja to vidim, zaljubljeni par, poljubite se, ha ha ha. Kakve gluposti pričaš, Ema, tu uopšte nije tačno. I uopšte nisam u nju zaljubljen, nikako. To bi bilo tako lepo kada bi bili par, nimalo. Čini mi se da kapetan želi nešto da nam saopšti. Dobrodošli na brodu, želim da vas još jednom pozdravim. Ja sam kapetan i žao mi je što nisu mogle sve porodice da krenu na krstarenje, ali mislim da su skoro svi sa nama, osim 2-3 porodice, ali to se desilo. Ovo je nedopustivo, prijavit ću vas, tužit ću vas, vidjet ćete. I danas imamo picu za večeru, možete da jedete koliko želite, želim vam puno zabave. Čekaj, da li ja to dobro čujem? Da li stvarno tako mogu da jem pice koliko želim? Kako je to super. Gde mi je ogrlica? Imala sam ogrlicu do malo pre. Gde li je nestala? Da li si srca sigurna da si nosila ogrlicu? Da, stvarno. Šta se ovde dešava? Mamina ogrlica je ukradena. Nikola, da li si to čuo? Šta to? Ovoj ženi su ukrali ogrlicu, mislim da to je Enina mama, ukrali su joj ogrlicu. Stvarno? Da, baš sada. Uzeo sam cijelu picu. Možda mogu pola pice da dobijem. A ne samo koricu. Da, gospođo Stajić, na početku sam imala problema sa nastavnicom matematika, ali onda ste vi došli i postalo je super. Ono, mislim da te zove tvoj otac, zar ne? Da, zove te. Trebalo da se pridružiš tvojoj porodici, to brzo. Ne, mama i tata su rekli da mogu da se umešam među ljude i ja sam već velika. Vratit ću se malo kasnije, ali sada ću ostati ovde sa vama. Ne, Ana, mislim da bi trebalo kod njih da odeš. Gle, čujem tvog oca ponovo. Ono, zar ne čuješ? Molim ti, idi sada. Da li me stvarno već tata zove? Tako je bilo zabavno da pričam sa gospodinom Stajićem i gospođom Stajić, ili kako se već zove. Da li je to gospodin Stajić tek onako rekao ili me tata stvarno pozvao? Ona, već si se vratila? Imate picu, mogu li ja malo da dobijem? Bila sam kod svoje nastavnice matematike i direktorom škole, bilo je baš zabavno. Ono zlato molče se imala tako lepo zlatnu ukusnicu u kosi, gdje je sada? Šta? Tačno, više nemam ukusnicu u kosi, to znači da sam je negdje izgubila, šteta, sigurno ne mogu da je nađem. Doista je sigurno da se to ovdje na brodu desilo? Da. Vaša ogrlica je ukradena? Da, tako je. O ne. Morate nešto da preduzmete, vrlo mi je bitna moja ogrlica, ja sam je nasledila. Da to nije možda ova ogrlica koju nosite na ruci? Ne, to je narukvica, a oprostite, ne razumijem se baš, oprostite. Kao što izgleda imao jednog lopova na brodu. Stefane, Ana, dođite, moramo nečemu popričati. Šta je? Šta je, Ema, šta želiš? Da li želiš još pice ili ne možeš da dohvatiš nešto drugo sa stola? Ne radi se o pici. Ovdje na brodu se nešto ukrali. I sada smo mi detektivi. Stefan, Ana i Ema. Opasan trio. Krađa na mom brodu, tu uopšte nije dobro. Agencije više neće želiti sa mnom da putuju. Koli je to mogo da bude? Ne znam, neko je ovoj ženi ukrao ogrlicu. To je Enina mama. Mislim da znam ko je to bio. Vlasnik poslastičarnice i on ima toliko sladoled. Mora da je bogat. To ne verujem. On ne nosi nakit. Da li si sigurna? On se ne interesuje za nakit. Možda su to bila ova deca jer nemaju dovoljno džeparca. Ali mislim da su oni cijelo vreme stajali pored švedskog stola. Ovaj par pozadi je sumnjiv, sve vreme su stajali tamo kraj bazena, ali ne, mislim da se nisu pomerali odatle. Možda gospodin i gospođa Stajić, ali ja sam cijelo vreme stajala sa njima. Ne, oni se nisu pomerali odatle. Sve vreme su tu stajali. Ljudi, znam ko je lopov, rešila sam misteriju, ova žena pozadi. Gde je sada nestala? Na koju ženu misliš? Da li misliš na ovu ženu sa crnom kosom? To je gospođa Stajić. Ne, ona je cijelo vreme stajala pored mene. Ne, mislim na ovu ženu sa crvenom kosom, sa crvenom kratkom kosom. Moramo da je pratimo. Kako je ovo lepo, Nikola, deca se zabavljaju, konačno imamo vremena samo za nas dvoje. Točno, baš je mirno, previše mirno, gdje li su deca uopšte? Ne vidim ih. Kakve sam sve stvari ukrala, kako to sija, baš lepo. Ona je sve ukrala, ljudi dođite, stoj, ne mrdete, ne pomerajte se, okružili smo vas. Šta želite od mene? Nisam to ukrala, to je moj nakit. Cijelo vrijeme smo vas pratili, vi ste to ukrali. I ako sada ne priznate da ste to vi bili, imat ćete poslu sa mnom. Dragi putnici, važno obaveštenje, zahvaljujući ovoj deci, kako se zovete, Stefan, Ana i Ema,
Uhvatili smo lopova. O, nije to ništa. Mi smo dobri detektivi. Mi smo odlični. Tako sam srećan što imam opet svoju ogrlicu. Kako si to uradio, Stefane? Pronašao si ogrlicu. Ti si moj heroj. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se vam se dopao ovaj video. Kakav naporan dan na ovom brodu za krstarenje. Žurka je bila jako zanimljiva. Da, mama, tata, da li ste se već uspavali? Stefane, zašto ne spavaš i ti? Jako smo umorni. Molim te, nemoj mi postavljati nikakva pitanja. Ali mama, ja još nisam toliko umoran. Hoću da... Hej, kome to gura? O ne, pao sam iz kreveta. Stvarno je čudno spavati na brodu. Ali šta se ovdje desilo? Da li negdje curi voda? Zašto je svuda voda? Nešto ovdje nije kako treba. Jelena, Zlato, Jelena, ustani molim te. Šta je, Nikola? Baš je kasno, jako sam umorna, čvrsto sam spavala, šta se dešava? Zar ne vidiš? Šta je ovo? Da li je negdje pukla neka cev? Zašto je ceo pod mokar? Nešto ovdje nije kako treba, noge su mi se već potpuno nakvasile, ja stojim u vodu. Nikola, pogledaj, ovdje ima još vode. Da li je to moguće? Prvo smo imali problema sa ukrcavanjem, a sada ovako nešto u našoj sobi. Sigurno ću se žaliti. To je stvarno jako puno vode, čini mi se da je sve više, zato niko ne primećuje. Potreban nam je neki majstor, znaš šta? Iako već ponoć, sigurno neko radi na recepciji, idem da se žalim tamo. Želim da nam daju drugu sobu, ipak smo to platili, probudi decu. Pa Jelena je u pravu, kakva je ovo soba, to nije u redu. Ema, hej, Ema, Zlato, ustani, molim te. Ema. Pa šta se ovdje dešava? Odakle toliko vode? Da li to tonemo? U pomoć, trebaju nam prsluci. Ema, ne preteruj, pukla je neka cev u WC-u ili tako nešto, ništa više od toga. Ali ovdje također već voda ušla. Stefane, Ana, ustanite vas dvoje. Šta se dešava, tata? Zašto nas budiš usred noći? Tako sam čvrsto i lepo spavala, zašto nas budiš? Na odmoru smo. Bila sam na recepciji, tamo nema nikoga i nisam vidjela ni jednog putnika. Sami smo na brodu. Što? Čekaj, šta to znači da smo jedini na brodu? Pa to je nemoguće, bilo je preko 100 ljudi na brodu. Svi su nestali. Što se ovo dešava? Mama, gdje su svi ostali? Pa to je čudno. Jelena, nema više nikoga na brodu. Ceo brod je sada naš. O, to i nije toliko loše. Restoran pripada sada samo nama, sva hrana samo za nas. O ne, pa ni kapetan broda više nije ovdje. Ko onda upravlja našim brodom? Samo smo sami u brod duhova. Šta ako potonemo? Šta ako su svi ostali evakuisani? Da li su nas možda zaboravili? Da li smo sve prespavali? O, kako je ovo super, sad mogu ceo dan u bazenu da plivam. I to sam, niko mi neće smetati. Stefane, molim te, izađi iz bazena, nešto se ovdje desilo, a šta se desilo još ne znam. O, šta je to? Brod će potonti. Ona je u pravu, ceo brod se je nakrivio. Šta će se sada desiti? Nikola, gdje ćeš? Da li ćeš pokušati da upravljaš brodom, pa ti to ne znaš? Naravno da neću, Zlato, uzeo sam samo nekoliko prsluka za spašavanje. To je još preostalo, to je barem super. To mi ne treba, ja znam da plivam. Ema, smesti ćeš staviti prsluk, nema prigovaranja, ovo je hitan slučaj, ovo je ozbiljna situacija. Nadam se da će brod ostati u ovom položaju, onda mogu mnogo brže da se spustim niz tobogan. Ne, stani, htio sam da završim u bazenu, ne ovdje. Ja, evo ga i Stefan, dođi, imamo još jedan prsluk za tebe, brod će potonuti. Šta ćemo raditi sa decom? Zamisli da će brod sada potoniti, šta da radimo? Jelena, kada bih to znao, nikada ranije nisam bio u ovakvoj situaciji. Šta ćemo raditi? Ljudi, kako bi bilo da sednemo onaj čamac pozadi, to je moj predlog. Stefane, pa naravno čamac. Zašto nisam se ranije toga osjetio? Nikola, budi oprezan kada ideš po čamac, da ne upadneš u vodu, to je opasno. Tata, da li ćeš doći po nas? Odlično, Nikola, koncentriši se, budi smiren. Kako izgleda ovaj brod, stvarno će potonuti. Hej, tata, ovdje smo, daj da skočimo, ja tu uvem. Nemoj, Stefane, nemoj, imam kanap ovdje, to možete uzeti. Evo, tata, uhvatio sam ga, sad ću se spustiti, osjetim se kao Indiana Jones.
Tata, ovo je bilo tako uzbudljivo, mogu li još jedno, molim te? Stefane, ne sada, ovo je sada ozbiljna situacija. Wow! Ema, naglavačke, pa to je super. Hajde, hajde. Zaglavila sam nogu. Ideš li, Jelena? Požuri. Skoro da sam upala u vodu. Srećom sam samo pantalone namokrila, mogla biti mnogo gore. Sad ću se popiti. Dobro, sad smo na sigurnom. A brod će potonuti, srećom smo na vreme pobegli. Kako ovo izgleda? Kako može ovakav veliki brod da potone u more? Zamislite da smo još tamo. Hvala Bogu, više nismo. Kakav pogled, tata, slikaj, molim te, napravi brzo fotografiju. Stefane, naravno da neću, a nemam ni aparat kod sebe i Jelena, zlato, pa mi ništa nismo uzeli, naše stvari. A ja sam ostavila svoju lutku, sad će potonuti. O ne, mobil nije ostao. Kako ću da pozovem Davida sada? Deco, budite srećni da više nismo na brodu. Hvala Bogu smo živi i zdravi. Hvala vam što ste gledali Play With Me. Vidimo se sljedećeg puta, ćao. Nikola, već 5 sata plovimo na otvorenom moru i nigdje još nisam kopno vidjela, nikoga sem nas doznao. Ništa sem vode, samo voda oko nas. Jo. Hej, pogledajte gdje sam se sakrio, ovo je moja mala pećina, samo ja smijem tu da uđem, ako želite da uđete morate prvo da kucate. Stefane, ja ne želim da uđem u tvoju pećinu, tu je sigurno pretoplo, kako mi je toplo mama, sunce cijelo vreme peče. A ja sam pomalo već gladna, možemo li u McDonald's da idemo? Nikola, deca nisu ni svesno ove situacije. Oni se baš zabavljaju, ali ja već polako postajem nervozna. Trebamo da pronađemo neku luku, kopno, bilo šta. Da li ja to sanjam? Nadam se da ne. Ljudi, zar to nije brod? Da li ga vi vidite? Hej, dolazi u naš pravac, odlično. Hej, ovdje smo. To je sigurno obalska straža, hej. Da li će nas taj brod pokupiti, ovdje previše tesno. Nikola, da li možda okreneš čamac na drugu stranu? Da bi mogla spasilička ekipa boje da nas vidi? Hej, ovdje smo. U pomoć. Mene nisu ni vidjeli, posljednjim će me spasiti. Hej, da li imate možda i tavle na vašem brodu? Hvala Bogu, kakav veliki brod. Hej, ovo su vjerojatno moji fanovi, izvinite, ali nemam autogram za vas, sljedeći put ću vam dati. On je samo prošao pored nas, hej, stanite! Ovo su pravi fanovi, kako me samo obožavaju, sigurno vam se dopada moj novi film, vidimo se. Da li je ovo moguće? Zašto je samo prošao pored nas? Nije nas pokupio. Da li možeš barem neki tablet ili mobil da nam daš? Nikola, zar je ovo moguće? Hej, vrati se, stani! Da li je ovo moguće? Ovo je bila naša posljednja nada, tek tako je prošao pored nas. O ne. Ljudi, bez panike, nada posljednja umire. Da li možemo nešto da jedemo? Već sam jako gladna, nisam ni doručkovala. Da, i ja bi da doručkujem cornflakes, to bi mogo, ali i pizza i hamburger, i to nije loše. Izaberite šta želite. Pizza, hamburger, bila bih srećna kada bih dobila suvu krišku hleba i čaše vode. Nemamo ništa za pojesti i popiti. Dobro, mama, znam da je na čamcu malo komplikovanije sa spremanjem hrane, zato može samo palačinke. Mislim da bi se deca danas i moje jajeno oko dopala. Tata, u moru sigurno ima riba, pa možemo da upecamo neku ribu i napraviti riblje štapiće. Riblje štapići sigurno ne možemo napraviti, ali mogu bih da pokušam da upecam nekoliko ribica s pomoću kanapa, iako nemam mamac. Pogledajte, pa to stvarno funkcioniše, vidite? Evo jedna riba. Gde? Zar ne misliš valjda na ovu ribu? O ne, deco, ovo mi liči na ajkulu. Zar ovo nije ajkula? Nije, tata, to je možda ajkula čekičara, tu vrstu znam, nekoliko sam već video. O ne, nije samo jedna, mnogo ih ima. O ne, nam se nas neću pojesti. Ne znam koji je vaš problem, ajkule čekičare su baš super, vidio sam ih samo u akvarijumu, a ovdje na otvorenom moru, pa to je baš super. Stefane, ne bih žela da me pojedu, već me hvata panika, okruženi smo ajkulama. Sada je nestao, baš vam hvala, to je zato što previše galamite. Hej, gdje si? O, zašto si tako veliki? U ajkuli u akvarijumu nisu toliko velike. Tata, požuri, moramo da se sklonimo odavde. Tata, hajde. Sada mi treba snage, što dalje? Ne želim da postanem njihova hrana. Da li nešto vidite? Da li su nestali? Mislim da smo im pobjegli. Dobro si to odradio, tata.
Da, mislim da smo im utekli toliko snažno, nikad nisam veslao do sad. Pogledajte, nešto se zakačalo na kanapu. Da li to i jeste ili nije sigurno? Šta je to, tata? Čekaj, stani, nemoj to da baciš, hoću da vidim šta je to. Ne, deco, to nam sigurno ne treba. Tata, nemoj to da baciš. Nikola, nemoj se previše sagnuti, ispaćeš iz čamca, pa će te ajkula na kraju pojesti. O, koliko smo dugo već u čamcu. Imam osjećaj da smo ceo dan ovde, 10 sata može, 100 sata. Razgaću malo okolinu, možda ću negde ugledati kopnu. Hej, pogledajte, da li vidite tamo pozadi nešto tamo? Ana, žao mi je. Ovako nešto sam već videla na televiziji, to se zove Fata Morgana. Gde? Ana, žao mi je, ali ne vidim ništa. To ti se samo učinilo i ja ništa ne vidim. Ne, eno tamo. Možda to bila nešto, ne znam. Tamo pozadi. Čekajte, popuću se ovde gore, pa ću bolje moći da vidim. Stani, Stefane. Stefane, budi oprezan, molim te. Siđi, Stefane. Smirujte se, samo ću pogledati, ali čekajte, i ja nešto vidim. Stefane, siđi sada. Vidiš, bila sam u pravu, tu ima nečega. Tačno. Sada kada se približimo, da je to stvarno? Jeste. Vidim palme i pesak. Možda ima i neka pizzerija, to bi bilo super. Ja želim sladoled. Može to Play Majoka, onda ćemo tu provesti naš odmor. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se vam se dopao ovaj video. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao! Mislim da nas je Ajkula pratila. Sklanjaj se. Mama, jesi videla? Ajkula je ovdje, a možda nas je i štitila. Da, kako da ne, Stefane, Ajkula. Jesi zaboravio da smo stigli na kopno? Pronašli smo ovo ostrvo, pa to je super. Ja želim prva da siđem, evo idem. Emo, Zlato, čekaj, budi oprezna, hej. A ti, Ana, zar se ne raduješ? Zar ne želiš da siđeš? Pa, radujem se što smo pronašli ovo ostrvo, ali šta ćemo ovdje da radimo? Ovdje nema ničega. Nadala sam se da je ovo možda Play Majoka, ali na ovom ostrvu nema ničega. Pa bar imamo palme ovdje, inače bi izgorili na suncu jer nemamo ni kremu za sunčanje. Nikola, možda možeš da iskoristiš palmu da bi zavezao kanap, evo. Pa naravno, to je odlična ideja, Jelena, možda će nam čamac još biti potreban. Kako je ovo dobro, konačno nisam više u čamcu, već stojim na kopnu, pesak, kako je to lepo, ali to još uvijek nije pravi odmor. Emma, šta ti radiš? Ja sam pronašla novog prijatelja, ovu pticu ovdje. Emma, ovo je kakadu, tako se zove. Kakadu, kako dugačko ime, nazvaću te Kaka. Da li si ti to ozbiljno? Ne može ovu pticu da zoveš Kaka, zar želiš ja tebe tako da zovem, to nije lepo. A šta je tebi, Nikola, zašto si tako snužen? Super je što smo pronašli ovo ostrvo. Vidiš li, Emma, vidiš li? Ja mu se sviđam, zato je došao kod mene. Kako ti se to dopada? Baš si pokvaren, preoteo si mi prijatelja, vrati mi ga odmah. Kaka, dođi. Emma, nemoj da brineš, ponekad životinje sami odaberu svog gazu ili prijatelja. Oni idu u Stefana. Kako to misliš? Ne razumijem. I neću te zvati Kaka, već ćeš da se zoveš Miki, tako? Deco, ne vredi da ste namrgođeni, ne smemo biti tužni. Moramo da se prilagodimo već nekako, jer moramo da preživimo. Tako je, Nikola, uspećemo to. Da, uspećemo, sve će biti kako treba. Ali bilo bi dobro ako bi sada našli nešto za jelo i za popiti. To bi bilo super. Deca se zabavljaju. Pazi, Stefane, da te ne ugrize ova ptica. Pogledat ćemo sa mamom da li možemo nešto jestivo da nađemo na ovom ostrvu. Ako nešto nađete, ja želim kako. To nije hrana, ali svakako je ukusno. Želim kako. Za mene pljeskavicu i fantu. A ti, Miki, šta želiš? Da, naravno. Mi ćemo autom da vam dostavimo hranu i piće. Mislim da djeca još uvijek nisu razumjela da smo ovdje na ostrvu. Na pustom ostrvu, gdje nema nikoga sem nas. Gdje da nađem pljeskavice, molim te? Jelena, mislim da sam nešto našao. Pa mislim da su to korenjače. Jesu jestive? Nemam pojma, nikada do sada nisam pojela korenjaču. Zar nisu zaštićene? Nemam pojma kako se to meso uopšte sprema. Super, i tako nema ništa od toga. Korenjača nas je čula i pobjegla je. Čekaj, ali možemo ovu pticu? Misliš na ovog flaminga? Nisam nikada čula da je neko pojao flaminga. Pogledaj kako me samo gleda. Stani, ti si moj, dođi. Tata, ostavi flaminga na miru, s mesta. Sada ću, ne tako. On će biti naša večera. Nikola, pusti ga, siđi s njega.
Stefane, Ema, dođite brzo, tata se bori sa flamingom. Dobro, čekaj, Kaka, ti ostaješ ovde. O ne, sada sam ja rekao Kaka, ali to ime. Haha, Miki, ostaješ. O ti jadan flamingo, toliko si lep. Baš mi te je žao, nije hteo tata da te povredi. Moj tata, mnogo mu je žao. Nema ništa od korenjača, od flaminga, pa šta da jedemo? Ne znam, baš se ja pitam, nikad do sada nisam bila na pustom ostrvu. Imam ideju, zar ne možemo kokosovi orasi da jedemo? Imate sreće što mogu da se penjem, ovoliko visoko, to sam naučio u vrtiću. O, Stefane, skoro si me pogodio. Dobra ideja, sine. Ali kako da ih otvorimo? To sam se ja pitala. Pa aplaudirajte mi što sam se ovoga setio, to je bila super ideja. Pa mogli bismo Mikija da pitamo, možda on može da otvori kokos. Hajde, Miki. O, ne sluša me, nisam ga dobro izdresirao. Moraš bolje da me slušaš, ali imamo još vremena za to. Ovo sa kokosom nije baš jednostavno, pokušat ću da upecam nešto. To je dobra ideja, možda ćeš ovoga puta nešto i da upecaš. Hej, Jelena, pogledaj, uspelo mi je. Nisam verovao da će mi uspeti, pogledaj ovu veliku ribu. Super, Nikola, nisam još videla ovakvu veliku ribu, zar može da se jede? Pa nemam pojma, ali čim mi je krenulo, nastavit ću dalje. Mislim da je već vreme da nam nešto date. Gde je moj kakao? Pljeskavice, kakao, nema ništa od toga, imamo ribu. Šta kažete na to? A mama će vam spremiti nešto, zar ne, Jelena? Nikola, kako to da uradim? Pa nemam ni šporet. Kako da spremim ribu? Nemam ništa. Pa dobro, onda ćete dobiti suši. Suši? Šta je to? Da li je to pljeskavica? Ne, to je sirova riba. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao! Kako je ovo tužno. Ema je umislila da je to njen dvorac kod kuće. Mada bih i ja želela ovakvu maštu da imam. Ovo uopšte nije zabavno. Ovo nije princezin dvorac. Ovo je glupi čamac. Ovo su glupi kokosovi orasi. To nije ni princeza ni žirafa. Potpuno mi je jasno. Ovdje je baš bez veze. Nikola, sve li u redu sa tobom? Već satima gledaš u vodu. Jeleno, samo sam razmišljao o našoj kući, o gradu. Razmišljao sam o našim prijateljima i porodici. Koliko bih želeo da sam kod kuće. Nikola, ne očajavaj. Nekako ćemo uspjeti da se vratimo kući. Jelena, u Playmobil gradu niko nije primetio da nas nema. Neće tragati za nama. Naravno da hoće. Tvoje radne kolege iz vatrogasne stanice, ljudi iz vrtića, naši roditelji, prijatelji, svi će nas tražiti. Sigurno su primetili da nas nema. Slušaj me sada, od sada si golo pismonoša i sada moraš da odneseš jednu poruku, da se nalazimo na ovom pustom ostrvu i da moraju da nas spase, što pre. Stefane, to nikada neće uspjeti, zar nisi primetio, ovo jedan kakadu, to nije golo pismonoša. Nemoj da se mešaš, traži svoju pticu ili prijatelja, to je moja ptica. Moju pticu? Pa pitaću ovog flaminga. Hej ti, možeš li nam pomoći da stignemo do kuće u Playmobil gradu? O ne, to mi neće uspjeti. Stefane, ovaj flamingo neće da mi pomogne. Mogu li tebi da se pridružim, molim te? Mama, ovoga puta mi se uopšte ne sviđa naš odmor. Do sada smo se uvek lepo provodili na odmoru. Možemo li mom te kući da odemo? Da, Ema, ovaj odmor nije ispao kako smo planirali. Uskoro će neko doći po nas, ne brini. Voleo bih da sam kao Ema. Ono uopšte ovo ne shvata ozbiljno. Mama, imam jedno pitanje, mogu li konačno da skinem ovaj prsluk za spašavanje, molim te, baš mi smeta. Stefane, ne smeš da ga još skidaš. Važno je da ga nosite jer možda će nas iznenaditi neki veliki talas koji će da nas uvuče u more. Ali mama, to smrdi, sve sam se oznojio i to smrdi na plastiku i na još po nešto, ne želim više da ga nosim. Stefane, ne paniči sada, ne možeš da ga skidaš i tačka. Šta je ovo? Ljudi, pogledajte, šta je ovo na plaži? Ovo su koferi. Sa nasukanog broda, sigurno, wow! Da li to nam pripada sada? Ova tašna me podsjeća na moju tašnu, ali to nije moja. Pa Jelena, to je svejedno, sad smo na pustom ostrvu i pogledaj što se nalazi unutra. A što li ima u koferu, hajde da pogledamo. Možda ima čokoladice, baš bih želela neki slatkiš sada, to bi bilo super, mada se sigurno sve otopilo. U tašni je bilo 400 evra, ali šta da radimo s ovim novcem sada? To nam nije od koristi. Što će mi sada novac na pustom ostrvu baš sada? Uvijek bih rado prihvatio novac, ali ovdje na pustom ostrvu nemam nikakvu korist od ovoga. Ja sam pronašla kremu za sunčanje, a ja četkicu za zube. Tako ćemo je dijeliti. O ne, bolje da ne.
Ja sam našao odeću i ovu baterijsku lampu. To je baš super. Evo, baterijsku lampu ćeš meni dati. Dobro, kako ide onaj znak SOS? Kako da pošaljem SOS poruku? Da li ide SOS? Ali sada je dan. SOS u pomoć! SOS! Nikola, u pomoć! Odmori malo, već satima to radiš. Doli, i baterija će se uskoro možda isprazniti, sutra pokušaj. Ali Jelena, da li ovako skrštenih ruku da sedim? To ne može, moraju da nas pronađu, više ne mogu. Nikola, razumijem te, ali dao si sve od sebe, dobro si to odradio, ali mislim da je dosta za sad. Kako mi se spava kada ćemo da legnemo u krevet? Ja sam uzela ovaj kofer, osjećam se kao u mom krevetu. Ovo jastuk nije toliko loš, iako to nije pravi jastuk. A ja nisam nikada do sada spavala na haljini, ali mogu reći nije tako loše. Deco, vidim da ste se udobno smestili, onda želim vam laku noć. Laku noć, laku noć. Da li svi spavaju? Mislim da da. Ovaj prsluk mi toliko ide na živce, ne želim više da ga nosim. Na plaži smo, ne može ovdje ništa da mi se desi. Ovdje je samo pesak, skinuću ga, baš me briga. Kako je ovo bolje, mnogo udobnije. Baš se pitam šta ću da sanjam. Ej, nemoj da me gulicaš. Emo, ne sada, ona. Zmija, tata, mama, u pomoć, napada me zmija. Da li žele neko da mi pomogne, u pomoć? Ne ti, Ajko. Da li je to Stefan nešto rekao? Ne, izgleda sam to sanjala. Da, sanjala si samo, nastavi da spavaš, Jelena. Nikada do sada nisam ovako lepo spavala. Na haljini, na plaži. Da li se još neko probudio? Ja sam budna, baš sam lepo spavala u ovom koferu. To je bilo bolje nego u mom krevetu. A gdje li je Stefan? Da li se i on već probudio? Nemam pojma. Gdje li je? A skinuo je svoj prsluk. O ne. Deco, šta se dešava? Gdje je Stefan? Stefan je nestao, ali ovo ostalo je malo. Baš tako, ovdje je ležao na suknji, a sada ga nema. Stefane, gdje si? A ovo je njegov prsluk. Sinu sam mu rekao da ne sme da ga skida. Vidjet će on. Šta se dešava, Nikola? Zašto se toliko ljutiš? Zato što je Stefan nestao, kao da ga je zemlja progutala. Gdje li je? O Bože, Nikola, on ne nosi svoj prsluk, šta ako se udavio? Da, možda je sanjaro i ušao i u vodu dok je spavao. Stefane, gdje si? Stefane. Smesta prestani, ne možeš ovdje se skrivaš, ali nema ga ovdje u čamcu, Stefane. O ne, nadam se da ga Ajkula nije pojela. Sve vreme je Ajkula prosmatrala Stefana. Hej ti, Flamingo, pričam s tobom, gdje je moj sin? Stefane, gdje si? Zašto toliko vičete? Već sam se probudio, ne moram sad u vrtić. Stefane, tako si nas uplašio, šta radiš tu gore, napali mi? Uživam, šta radim? Ne, nego je htjela zmija da me napadne noćas, zato sam se sakrio ovdje gore, jer tu me sigurno neće naći. Stefane, tako sam srećan što ti se ništa nije desilo, kako si uspio noću? Napali mi da se popneš. Stefane, hvala Bogu tu si, već sam mislio da ti se nešto loše desilo, a sad smeš da obuči prsluk. Stefane, pomislila sam da te pojela Ajkula, a ja sam mislila da si se udavio. Haha, pa ovo nije ništa za mene, to sam u Minecraft već odigrao. Stazu preživljavanja i ja sam najbolji. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Vidimo se sljedećeg puta. Ćao! Kako sam srećna što su nas spasili. Da, spašeni smo. Dobro nam je. Mama, sve mi je ostalo na brodu, sva moja odeća i moj laptop. Ena, ne brini, sve ćemo novo da kupimo. A pronašla sam i svoju ogrlicu, toliko mi je draga, srećom smo je pronašli. O ne, šta sam tu uradila, sad će da me privedu. O ne, zašto sam dopustila da me uhvate u krađi? Zvali ste nas, gde je optužena, gde je lopov? Evo, stigli su. Kako da im uteknem? Evo je, to je lopov, ona je krala na mom brodu, uhapsite je. E pa, draga moja, uhapšeni ste. Zbog krađe bit ćete uhapšeni. Ali ja ništa nisam uradila, to je bio moj nakit, stvarno. Da, to ispričajte sudiji. Idete sa nama. Da li je nekome lekarska pomoć potrebna? Došli smo iz hitne pomoći. Dame i gospodo, da li je neko od vas povređen? Da li je nekome potreban lekarski pregled?
Nama je dobro, samo želimo kući da odemo. Kako je dobro što se konačno stigli kući. Dobro, ali moram da vidim da li su svi putnici za spisku prisutni. Pa počet ću. Porodica Jovanović, 2 odrasle osobe, 3 dece. Hej, porodica Jovanović. Izvinite, ja poznajem porodicu Jovanović, ali oni nisu ovde. Zadnjeg puta sam ih vidio na žurci za dobrodošlicu. O, mama, da li si to čula? Porodica Jovanović je nestala. Stefan Jovanović, onaj dečak u kog sam zaljubljena. O ne, porodica Jovanović je nestala. Ja ih nisam videla. Da li su ih spasili? Ali oni su sa nama bili u avionu. O ne, nadam se da su preživjeli. O ne, nismo evakuisali porodicu Jovanović, to mi se još nikada nije dogodilo. Ovo će biti skandal. Možda možemo mi iz vatrogasne stanice da vam pomognemo. I mi lekari ćemo također pomoći. Dobro, hvala vam. Znači, radi se o Nikoli i Jeleni Jovanović. To su roditelji, a oni imaju još 3 dece, ali ne vidim njihova imena ovdje, ne znam kako se zovu. Javit ću to u centrali. Posle nesreće koja se dogodila na brodu, nestale su 5 osobe, 2 odrasle osobe i 3 dece. Ja se nadam da će ih pronaći, molit ću se za njih, nadam se da će ih naći. O ne, zamisli kao ih ne nađu. A ne, ako su se udavili, to je strašno. Ne, sve će biti u redu. Šta? Kako? Nikola Jovanović iz vatrogasne službe? On je također vatrogasac? Razumem. Posebno ćemo dati sve od sebe da ga pronađemo. Mađeći, dođite, došao je stric Stefan da vas nahrani. Imam granule i hranu iz konzerve, nisam znao šta više volite. O, pa vas je 3. Nema veze, donao sam dovoljno hrane za sve vas. I dok vi jedete, ja ću se smestiti na ovaj udoban kauč. Kako je udobno ovdje. O, super, počeli su vesti. Pogledat ću vesti. Imamo važno obaveštenje, kruzer Panamera je potonuo. Šta? Nestala je porodica Jovanović. Šta? Porodica Jovanović? Jelena, Nikola i njihovo 3 dece. Nažalost, nemamo njihove slike. Pa ovo je strašno. Nestala porodica Jovanović, Nikola, Jelena i deca? Treba im njihova slika? Da bi mogli da ih nađu, moram brzo da pronađem neku sliku. Valjda imaju neku sliku ovdje, zar ne? O, zar se nikada nisu porodično slikali? A, super, ovo je dobra slika. Odmah ću to novinarima da odnesem. Moraju da odštampaju ovu sliku, da je stavaju u novinama i na plakatima. Želim da ih što pre pronađu. Dobar dan, moje ime je Stefan. Imam sliku porodice Jovanović. Da, tako je, od nestale porodice. Odmah ću vam je poslati. O, mačići moj, izgleda ću morati još neko vreme da vas hranim. Da li će se vaši vlasnici ikada vratiti? Nadam se. Ali sada moram što pre da odnesem sliku. To će im valjda nekako pomoći. Pa dobro, kapetane, možete li da mi kažete gdje je brod tačno potonuo? Točno ovdje je potonuo brod, tu bi trebali da pronađete brod. Dobro, sad smo suzili potragu. Obalska straža? Da. Znate da je brod Panamera potonuo? Imam tačne koordinate. Pomoći ću gdje mogu. Moramo da pronađemo porodicu Jovanović. I mi ćemo pomoći, kažete samo kako. Super, došao je i ronilac. Gnjurit ćete tačno na tom mjestu, pođite odmah. U redu, spreman sam da vidimo da li ću nešto da pronađem. A vi ste mi potrebni na mjestu dešavanja, kod obalske straže. Morate cijelu oblast da pretražite. Razumem, mi smo obučeni za ovakve vanredne situacije. Polazimo. O, Nikola Jovanović, to je naš kolega. Daću sve od sebe da pronađemo našeg kolegu. A vi možete da mi sad objasnite šta se to tačno dogodilo. Zašto je brod potonuo? Recite mi to. Dobar dan, dame i gospodo. Moje ime je Sandra. Stojim ispred kuće porodice Jovanović koja je nestala. Pogledat ću malo okolo i ispitat ćemo nekoliko ljudi. Koliko je ljudi samo došlo? Da li su to članovi porodice i prijatelji? Dobar dan, ko ste vi? Ja sam Monika, ja sam Jelenina prijateljica, poznajemo se već godinama. Baš šteta što se dogodilo, jako sam tužna. Nadam se da će ih pronaći. Jelena, ako me čuješ ili vidiš, jedva čekam da se ponovo vidimo. Tako, koga imamo još ovdje? Ko ste vi? Da li mogu da vam postavim par pitanja? Da, naravno, ja sam vaspitačica iz vrtića u kojem ide Stefan Jovanović, a uskoro i Ema Jovanović. Deca su toliko slatka, oni imaju 3 dece, najstarija se zove Ana, ona već ide u školu, a Stefan uskoro polazi u školu, ne pravi vragolan, svi ga poznaju.
Zar ste to rekli Stefan Jovanović? To je moj najbolji drug. Mi smo kao braća, Stefane. Kada se vratiš, ponovo ćemo zajedno da vozimo skate. Pokazat ću ti novi trik koji sam nedavno naučio. Želim da prođem, ja želim ovdje da prođem, hej. Da li me vidite? Da li sam uživa preko TV-a? Ana, volim te, toliko mi nedostaješ. Baka i deka također čekaju na vas. Da, tako je. Ja sam stric Stefan. Nikola, ako me čuješ, nedostaješ nam već. Nadam se da ćemo se uskoro vidjeti. Ovo je neverovatno. Ja, koliko su ljudi su se sakupili ovdje ispred kuće porodice Jovanović. Oni imaju toliko podrške od prijatelja i porodice i dolaze još više ljudi. Izgleda je porodica veoma voljena. Svi ih poznaju. Ovdje imamo i jednu osobu sa estrade. Vi ste iz Playmobil Next Top Model. Šta vi radite ovdje? Šta ja ovdje radim? Pa Ana je pobedila na dečijem takmičenju za Playmobil Next Top Model. Stvarno je sjajna. Hvala vam što ste gledali Play With Me igračke za decu. Nadam se da vam se dopao ovaj video. Ukoliko želite da pogledate još video snimke, molim vas posetite na kanal i pretplatite se. I molim vas podelite ovaj video sa vašim prijateljima. Deco, smirite se. Morate da uradite domaći iz matematike. Ko želi da uradi drugi zadatak? Stefane, uradi ti. Ja sam već prvi uradila. Ne smijete da pričate tokom nastave. Joj, predugo smo već na ovom ostrvu. Svi ste već poludeli. Kakav domaći iz matematike. Mi nismo u školi, mi se nalazimo na ovom pustom ostrvu. Samo vidim pesak i vodu. Ja ne mogu više. Ja bih htjela picu sa salamom i puno sira. Naravno, Ema, moram još nekome da isporučim picu, pa ću se vratiti. Svi su poludeli. Tata misli da je dostavljač pice. Ovo je totalno ludilo. Stefane, kako se to ponašaš? Ne možeš da legneš dok traje nastava. Čas još nije gotov. Gospođo mama, možemo li na odmor? Već je zvonilo. Jao, nisam ni primetila. Pa naravno, za 15 minuta nastavljate sa nastavom kod tate. Mislim da imate geografiju. Šta pričaš, mama, to? Nismo u školi, na ostrvu smo, ne znam šta ti je. Na ostrvu? Stefane, imaš bujnu maštu. Ovo je škola. Škola nije ostrvo. Mi ovdje učimo. Pogledaj, Stefane, ovo je naša tabla, a ti se nalaziš u učionici. Kako lepo izgleda. Ovo je vaša klupa gdje možete da sedite. Ne znam u čemu je tvoj problem. Zar ti se ne dopada naša škola, Stefane? Mi se nalazimo u školi u Playmobil City. Ja sam vaša nastavnica, a tata je nastavnik. Mama, šta to pričaš? Mi nismo u školi. Mi smo na ostrvu. O, ne samo tebi padaju ovakve stvari na pamet. Predugo se već nalazimo na ovom ostrvu. Šta ti je, Stefane? Hajde, idemo dole. Možda ćemo vidjeti Stevana, Saru i Miju. Ana, zar i ti? Pa dobro, i malo čas sam već primetio, ali nisam znao da si skroz prolupala. Samo smo mi ovdje. Stefane, ne vidi, tamo je David. Davide, evo idem. Pa tu je puno ljudi. Davide, nećeš verovati. Stefan je skroz poludeo. Misle se nalazimo na ostrvu, a mi se nalazimo u školi. Kako je glup. Ana, David nije tu, nema nikoga. David možda liči na drvo, pa ti se samo učinilo. Davide, dođi da te zagrlim. Danas baš lepo mirišeš. Mirišeš na kokos. Smiri se, otkad više ne ideš u vrtić, baš se čudno ponašaš. Da, ja se ponašam čudno, a vi ste normalni. Uopšte niste skrenuli. Ema i tata su moja posljednja nada. Hej, mama i Jana su poludele. Stefane, nemam vremena o tome da pričam s tom, jer moram još nekoliko pica da isporučim. Žao mi je. Posle ćemo pričati o tome. Tata, mi ovdje nemamo picu, niti išta slično. Priznajem, i meni se jede pizza, ali nemamo ovdje picu. Stefane, znam na šta misliš. I ja sam primetila, svi su poludili, samo mi nismo. Hvala Bogu, svi ostali su izgubili razum. I ti si znači primetila. Moramo nešto da preduzmemo, ali ne znam šta. Upravo si, moramo nešto da uradimo. Čekaj da razmislim. Da vidimo, treba mi nekoliko minuta, odmah se vraćam. Na rengišpilu mogu mnogo bolje da razmišljam.
Posle nekoliko krugova na vrtešci uvek dobijam fantastične ideje. Znači onda šta da radimo? O ne, i Ema je skrenula. Pa ovo nije moguće. Mama misli da je učiteljica. Ovaj posljednji domaći uopšte nisu dobro uradili. Šta da radim? Ana se je zaljubila u drvo. Davide, samo jedan poljubac. Hajde, Davide. Tata misli da je dostavljač pice. O ne, nemam više kečap. Ema misli da je u zabavnom parku. Mislim da je voz slobodan, super. Ovo ne može više ovako. Našoj porodici treba pomoć, pomoć. Zar me niko ne čuje? Ne mogu više na ovom ostrvu da izdržim. Već par nedelja smo ovde. Pomoć. 3, 4, zovem centralu. Vidim nestalu porodicu. Ne mogu da verujem. Posle 2 nedelje traganja, konačno sam pronašao porodicu. Tu su dole. Nalazim se izviše ostrva. Pokušat ću da spasim porodicu. Da li ja sanjam? Ili sam poludeo? Pomoć! Zdravo, ostanite mirni, dobro. Svakoga ću pojedinačno da izvlačim. Hej, ljudi, konačno napuštamo ostrvo. Ne morate više da budete ludi. Ostrvo? Da, mi smo na ostrvu. Imam pesak na nogama, upravo si. Konačno si, mama, ponovo normalna. Već danima pričaš gluposti, ali vidiš gore helikopter. To nije san, ovo je stvarnost. Upravo si, Stefane. Nikola, Ana, Ema, odlazimo odavde, spašeni smo. Ali treba mi kečap. A ne, kakva pizza. Ja sam na ostrvu. Hvala Bogu, konačno idemo. Ne, ja ne želim da idem. Ne mogu da ostavim Davida ovde. Ostaću ovde sa tom, Davide. A bilo bi previše da se ovde na ostrvu nalazi zabavni park. Ponovno, napuštam ostrvo. Da, konačno. Super. Ovaj veter toliko jako duva. Ne mogu da upravljam helikopterom. O ne, zaglavio mi se propeler. Pašću, pomoć, centrala. Ovo nije moguće. Pazite, pažnja. Nemam kontrolu. Sklonite se, deco. Zar je to moguće? Ovaj helikopter je bila naša posljednja nada. Da li će vam porodicu Jovanović ponovo vidjeti? Vidimo se sljedeći put. Ćao! Ovdje je Sandra Stojković ponovo sa vama, ovdje ispred porodične kuće porodice Jovanović. Operacija potrage, nažalost, nije bila uspješna, jer helikopter se nije vratio. Porodica Jovanović se izgleda neće više vratiti, nažalost. To su bile loše vesti, a ovo je dobra vest. Imamo jednu porodicu ovdje koja će ih naslediti. Ovo su naslednici naše porodice Jovanović i oni su spremni čak i da se usele u ovu luksuznu vilu. Dobrodošli u Playmobil City, porodicu Lazić. Hvala vam. Ja sam Marko, ja sam otac i veoma sam srećan što sam došao u ovaj grad. Presrećan sam. Ja sam Luka, završio sam predškolsko i sad ću krenuti u školu ovdje u Playmobil City. Veoma se radujem i neću nervirati svoje nastavnike. A ja sam Julija, ja sam najstarije dete u porodici, ja sam slatka i umiljata i jedva čekam da se zaljubim u nekog dečaka ovdje. A ja sam Emilija, ja volim svoju sestru, brata, mamu, tatu, najviše na svijetu, sviđa me se što sam ovdje. A ja sam mama Kaća, ja ću paziti na svoju porodicu jer ja najviše brinem o njima, ja ih volim. Čuli ste, dragi moji, ovo je nova porodica u našem gradu, porodica Lazić. Radujemo se uzbudljivim događajima sa njima, jedna lepa porodica. Deco, radujte se, dobrodošli u vaš nov dom ovdje u Playmobil City, da pogledamo kuću. Pa naravno, Zlato, idemo u našu novu kuću. Da, baš se radujem, ali moramo da budemo pažljivi, ništa da ne slomimo. Jedva čekam da vidim da će svako od nas dobiti svoju sopstvenu sobu, ali nema veze ukoliko moramo da delimo sobu. Ja ću se odmah igrati sa svojim lutkicama, nazvat ću ih Julija i Luka, jer to su najlepša imena. Dobro, deco, šta čekate? Hajde, idemo u našu luksuznu vilu. Da, sada tu stanuje porodica Lazić. Pre je tu stanovala porodica Jovanović, ali šta se radi, život ide dalje. Toliko sam srećna, radujem se svom novom životu ovdje u Playmobil City. Seči, gotovo.
završili smo sa snimanjem. Prilično sam tužna, pošto sam čula toliko toga o porodici Jovanović. Oni su bili baš zanimljivi, ali to je gotovo. Ova kuća je baš velika i prelepo izgleda. Ova kuhinja je fantastična, baš po mom ukusu. Ova žena koja je tu živjela i kuvala imala je dobar ukus. Čuo sam da ova kuća ima 2 dnevne sobe. To je super. Da li dodamo gore, ljudi? Da, gore su dečje sobe sigurno. Možda ćemo svi deliti sobu, a možda će svako dobiti svoju sobu. Julija, ova soba je za tebe. Misliš? Mogu li da uzmem ovu sobu? Pa naravno, hvala vam. Ovo na slici izgleda devojčica koja je ovde stanovala. Ana Jovanović, čini mi se. Ali sada sam ja ovde. Julija Lazić. Ja sam sigurno isto dobra kao ta Ana Jovanović. Pa naravno, Julija, ti si najbolja. Luka, dođi. Možda ima ovde još neka soba za nas. Pogledaj ovo. Ova soba izgleda sjajno. Mislim da ova soba odgovara mom ukusu. Pogledajte, ovaj dečak koji ovde živo imao je i skateboard, ali ja ne znam da vozim skateboard. Pa možda naučiš. Ovo je super. Ovo je soba za devojčice. Imamo ovde dvorac za princeze, puno plišnih igračaka i lutkice. Nazvaću vas Luka i Julija. Drago mi je. Veoma se radujem što smo se uselili u ovu kuću i sigurno ćemo ovde pronaći dobre prijatelje, jer mi smo tako dobra deca. Mnogo vas volim i ja vas volim. I kladim se da ćemo ovde mnogo lepih stvari da doživimo. Kaća, sigurno ćemo ovde lepo živjeti. Uskoro ću početi da radim kao vatrogasac. Super. Da li nam dolaze gosti? Jesi li čula? Zvonilo je. Pa vrata su već otvorena. Ko je to? Deco, nemojte se gurate, čekajte. Ja ću prvi. Konačno. Ljubit ću pod, jer sam konačno stigao kući. Stefane, ne možda ljubiš pod, ko zna koliko bakterija ima na podu. Briga me, već nedeljama nismo bili kod kuće, možda mesecima. Želim odmah da uđem u svoju sobu i nemojte da me pratite, želim da budem sama. I meni je vas dosta. Bili smo na ostrvu, sve vreme zajedno. Želim jednu šolju kakao i mir. Ne želim nikoga da vidim. A ja ću pod u cijeloj kući da ljubim. Briga me. Koliko sam srećan što sam ponovo kod kuće. Zdravo, mlada damo. Ostaj me na miru. Želim u svoju sobu. Ne zanima me ko si i šta radiš ovde. Želim samo u svoju sobu da idem. Ne može niko da me zaustavi. Ana Jovanović. Konačno sam se vratila. Moj krevet je još tu. Moj zeka. A ko si ti? Ja sam Julija. Ti si izgleda devojčica koja je ovde stanovala. Mislila sam da se nećeš vratiti. Pa to bi ti htjela. Izlazi iz moje sobe. Dobro, izvini. Molim te ne budi toliko agresivna. Kaća, ko su ovi ljudi? Marko, mislila su to ljudi koji su ovde stanovali. Mislila sam da se neće vratiti i ja sam tako mislio. Šta rade ovde? To je naša kuća. Konačno sam se vratio. Tu je moj krevet, moj skateboard, sve je tu. Izvini, šta radiš u mojoj sobi? Šta? Ko si ti? Kako misliš tvoja soba? To je moja soba. Dobrodošla u moju sobu. Možda si igraš sa mojim igračkama. Da li me zezaš? Ko si ti? Ko te je pustio unutra? To su moje stvari. Skraj se. Ko ste vi uopšte? Šta radite u našoj kući? To je naša kuća. To je naša kuća. Mi smo je kupili. Pa nama je rečeno da je kuća prazna. Mi smo nova porodica koja se uselila u ovu kuću. Ali ja ne znam ništa o tome. Mi smo porodica Jovanović. Nama pripada ova kuća. Nikola, smiri se. Sigurno je to nesporazum. Ništa ne razumijem. Mama, tata, što se ovdje dešava? U mojoj sobi jedno malo dete. Pa možemo da nađemo kompromis. Možemo svi ovdje da ostanemo. Da, ja ću deliti svoju sobu. Jelena, to tako ne može. Ne možemo da živimo sa još jednom porodicom. Možda bi trebali da se predstavimo. Mi smo porodica Lazić i mi smo se uselili u ovu kuću. Srećni smo što smo ovdje u Playmobil City. Porodica Lazić? Šta pričate? Mama, posle onoga što smo doživjeli na odmoru, ne želim da živim sa ovom porodicom. Želim ovdje
sama da živim sa vama. I ja želim samo sa vama da živim. I želim da budem sam u svojoj sobi. Čuli ste, nismo ovdje dobrodošli. Mislim, ova kuća zaista pripada porodici Jovanović. Ko je znao da će se ponovo vrate? Upravo si, Kaća. Tako je ispravno. Ne možemo kuću da preuzmemo. Pošto porodica Jovanović ovdje živi, to nije moguće. Zato ćemo se vratiti na selo. Konačno! Oslobodili smo našu kuću! Ne mogu da verujem. Čuo sam na vestima. Vratili ste se. Odmah sam došao. Dobrodošli. Stefane, raduje me što te vidim. Nikola, konačno. Toliko ste mi nedostajali. Bilo je tako strašno. Deco, pogledajte ko je to. Stefane, Stefane. Ljudi, šta radite vi ovdje? Možete da ostanete. Toliko se radujem što vas vidim. Stefane, pričaj. Kako je bilo na ostrvu? Jesi li se borio sa krokodilima? Stefane, toliko mi je drago što te vidim. Imam dobre vesti. Ponovo smo se doselili u Playmobil City i možda ćemo biti u istom odeljenju. Ići ćemo u istu školu. Stefane, kapetan broda je skroz zaboravio na vas. Toliko se radujem što te vidim. Ne mogu da verujem da ću ovo reći, ali ja se radujem što te ponovo vidim. Stefane, nisam se borio sa krokodilima. Konačno, Stefan je ponovo sa nama. Ana, vidiš li me ovdje dole? Hej ljudi, toliko sam srećna. Nisam verovala da ću vas ponovo vidjeti. Dođite da vas zagrlim. Ana, moram da te zagrlim. Davide, toliko si mi nedostajao. To si stvarno ti. Toliko sam srećna što smo ponovo kod kuće. Svi prijatelji i rodbina, svi su čekali da nas ponovo vide. Mama, svi se radujem. Želim kakao. Vidimo se sljedeći put. Ćao. Kakao. Kažem vam, na onom ostrvu je zaista bilo žestoko, a pre nego što smo tamo stigli, pratila nas je ajkula. To ne razumijem. Ajkule koje su u akvarijumu su uvijek tako dobre, ali dobro, ova ajkula živi u moru. Ljudi, nemojte da mu verujete. Ja sam već imala halucinacije tamo, a Davide, ja sam za drvo mislila da si to ti zaista. O čoveče, pa David pomalo liči na drvo, zato što je tako tvrdoglav, tvrd kao drvo, zato nije ni čudo. Baš si smešna, Petra. Rekla si da je drvo mirisalo na kokos, to nije loše, to znači da ja lepo mirišem, ili? Ema, plašila sam se već da nećeš da dođeš u vrtić. Lepo što si ponovo sa nama, to me raduje. Šta? Pa naravno da neću da propustim da dođem u vrtić i da nas nisu helikopterom spasili. Doplivala bih. Kad bi samo znao kakav smo haos na odmoru doživjeli, Stefane. Kad smo se probudili, nikoga nije bilo na brodu. Mislim da je bilo dovoljno za danas. Moramo da ostavimo porodicu Jovanović da se odmori. Hajde. Dobro, zdravo, ćao Stefane. Vidimo se u školi. Odmorat ću par dana. Ana, idem i ja. Ali ne brini, ponovo ćemo se vidjeti. Nemoj misliti da sam nestao ili da si ti nestala, vidit ćemo se. Da, svakako, Davide. Ovo je bio pravi haos na odmoru. Sve što nam se izdešavalo, to je bila prava avantura ili noćna mora, rekla bih. Moramo dobro da se oporavimo. Jedno moram reći, nekako nismo imali pravi odmor i zbog toga sam jako tužan. Stefane, upravo si, ali to ne možemo sada izmenimo. Ko je mogu da pretpostavi? Pa dobro, i prošli put smo u stvari doživjeli haos na odmoru i pre toga isto, 3 puta za redom. Ja želim ponovo da idem na odmor, ali ne brodom, neću smeti više brodom da idem. Ja sam srećna što smo ponovo kod kuće, zato idem sad u svoju sobu, igraću se sa Zekom. Dobra ideja, idem ja da igram Subway Surferi na tabletu. A sigurno su se moje lutkice pitale gdje sam. Idem se igram sa njima. Ipak nakon svega smo živi i zdravi stigli kući. Možda ćemo sljedeći put lepše se provesti. Toliko mi je nedostajala moja soba, sve je tako lepo, mnogo lepše nego na ostrvu. Moj mali Zeka, tako sam srećna što je tebi dobro. Stric Stefan je lepo brinuo o tebi, ne bi ti se dopalo na ostrvu. Subway Surferi, koliko mi je to nedostajalo. Ko je oborio moj rekord?
O ne, sigurno stric Stefan. Šta tu imam na glavi? Nadam se da nisam ponao neke bugošvabe. Šta radiš ti ovde? O ne, mislim da si nas pratio. Ti si nas pronašao. To je super. Ali misliš da će ti se dopasti ovde u Playmobil City? Pa svejedno, možeš da dolaziš, da me posećuješ, a možeš i da ostaneš. Šta radi ova ptica ovde? O, ti mi tako ne voliš. Ti voliš Stefana. Ne tiče mi se. Idem opet u svoju sobu. Tu su moji prijatelji. Ne trebaju mi novi. Tu je moj zmaj, tu su moje lutke, žirafa, kočija, kočijaš. Ćao, da li sam vam nedostajala? Vi ste meni mnogo nedostajali. Nisam imala igračke na onom ostrvu. Pa dobro, to i nije bilo loše. Srećan sam što smo ponovo kod kuće. Ko sad zvoni na vratima? Ljudi, ostavite nas na miru. O, čast nam je. Nisam ovo očekivao. Uđite, molim vas. Gospodine Jovanoviću, toliko sam srećan što se vidim najpoznatija porodica iz Playmobil City. Zato mora vaša gradonačelnica da vas poseti. Dobrodošli nazad u Playmobil City. Uđite, molim vas. Jelena Zlato, imamo posetu. Gradonačelnice, dobar dan. A šta radite vi ovde? Radujemo se naravno, ali kojom prilikom ste došli? Gospođo Jovanoviću, vaša priča je bila na svim vestima, ceo grad je bio u strahu, toliko smo bili uplašeni zbog vas i srećni smo što ste se ponovo vratili, zato sam došla da vam poželim dobrodošlicu. Lepo od vas, toliko ljudi je već bilo, svi naši prijatelji, rodbina i sad još i vi. Puno vam hvala. Imam jedno malo iznenađenje. Gde su vaša deca? Da li su tu? Pa naravno, trenutak. Stefane, Ema, Ana, siđite. Šta je? Šta je, tata? Tata, igram surferi. Tu ste Stefan, Ema i Ana, najpoznatija deca ovde u Playmobil City. I zato što niste imali pravi odmor, ove godine pripremila sam jedno iznenađenje. Poslaću vas na pravi odmor. Šta? To je super. Gde? Ali ne brodu. Ne, letećete avionom. Bila sam nekada gradonačelnica na Majorci, zato sam vam obezbedila ceo hotel. Možete i sve svoje prijatelje da povedete. Jedan lep odmor. Kako je lepo ovde. Osjećam se kao da godinama nisam bila na pravom odmoru. Baš je super, upravo si. Ovaj hotel, tu smo već bili pre 2 godine, zar ne? Još uvek mi se dopada ovde. Upravo si, i vreme je prelepo. Drago mi je što si naši prijatelji ovde. Zlato moje, ovo je kao pravi medeni mesec. Da, bez stresa i bez katastrofe. Davide, ti nisi tvrdoglav, to je Petra rekla. Ja tako ne mislim. Naravno da nisam. Pa ne znam, zbog onoga kako se ponašaš u školi, ne mogu drugačije da mislim. Super, što si nas ponovo pratio. Pomalo sam ti draga, priznaj. Vidiš, Stefane, mene više voli ova ptica. Izvinite, imam jedno pitanje. Ko je u sobi 101? Soba 101? Tu odseda majstor. Majstor Stefan, on nam je sve popravio u hotelu. U redu, hvala vam. Ovaj dečak mi je od nekud već poznat. Zar nije bio ovde već pre 2 godine? Stric Stefan se nalazi u sobi 101. Idemo. Dobro, budite tihi, mislim da spava. Stefane, ja ne smem, bolje ti. Dobro. Kucat ću i onda ćemo svi da pobegnemo. I sad trčite, brzo. Sara, Mija, hajde. Moramo da požurimo. To je bilo gusto. A gde je Mija? Hajde Mija, požuri. Nisam baš najbolje razumela. Kucat ćete i onda samo pobegnete. Ali zašto? Šta hoćete od njega? Ne razumem. Šta ne razumeš? Gubi se. Evo idem. Da li je ovo moguće? Juče i danas ponovo, ko to kuca na vratima i zatim pobegne. Htio sam malo da se odmorim. Ovo mi je već preko glave. Sve sam je ovde prepravio u hotelu i onda ne mogu ni da me ostave na miru da spavam. Jeste vidjeli? To možemo i na drugim vratima da radimo. Ali čekajte, tu dole su Petra, Ana i David. Mislim da mogu da se popnem na palmu. Da, čekajte, uzet ću jedan kokos. Stefane, šta imaš na umu? Šta radiš? Ne brinite, samo ću ih malo uplašiti. Ali Stefane, to je kokosov orah, pazi. To je baš težak. Ne brini, neću nikoga pogoditi.
Mija, nisi me neko vreme gledala na trenzima, zato ne znaš da sam postao odličan u košarci. Tako, jednostavno ću baciti ovaj kokos dole i neću nikoga pogoditi, samo će pasti u pesak. I hop, o ne. O, što mi je palo na glavi? Davide, da li si u redu? Da li si dobro? O ne, odakle se stvorio ovaj kokos? Uopšte ne duva veter. Da li ga je neko bacio? Pogodak. U stvari, nisam htio da ga pogodim. Pa dobro, mislim da trebamo polako da se spustimo dole. Nemojte ništa da kažete. Sve sam videla, Stefane, to si ti uradio. Šta? Davide, jedničak, ustani molim te. Ja, moja glava. Da li si dobro, jedničak? U stvari nisam hteo Davide da pogodim. Žao mi je. Zaista nisam hteo. Sam hteo da se uplašim. Stefane, za sve si ti kriv. Opet ćemo doživjeti haos na odmoru. Zar ne možemo jednom da imamo normalan odmor? Moja glava, Ana, smiri se. Nema katastrofe, nema haosa. To je samo bio kokos. Davide, dobro si? Super. Mislila sam da će ponovo sve krenuti po zlu. Ne brini. Lepo se provodimo ovdje. Sa svojim prijateljima. Biće nam super. Konačno lepo odmor za porodicu Ivanović i ništa neće da krene po zlu. I lepo ćemo se zabaviti na Majorci. Super! Hvala vam što ste gledali Play With Me, igračke za decu. Vidimo se sljedeći put. Ćao!